Aj uđi, ajde, sam polako. Gada! Gada! Aj vamo! Šta je ovaj? Šta zdre? Evo došao ovaj čovjek. Ko je ovaj? To je Deda Mraz. Šta će sa njega? Gdje ću ga? Sam bi on falio u ovom uglu. Pa Nova godina, treba nam Deda Mraz. Nema nove godine bez Deda Mraza. Šta ćeš mi je bilo pijan Deda Mraz? Nije pijan. Tu ovako malo mu se manta, to je probio se kroz mečav, auto mu zapao. Razumije? Ovo, šta je ovo? Koje? A to je rakija da ne smrzne organizam, ko antifriz u kolima, ne može bez toga, razumije? A inače, nek uzme neki dinar. Ne znate vi kako je raditi kod privatnika. Za koga ti radi? Za kog radiš ti? Pa za sebe i ja sam preduzetnik. Mnogo ne skontam. Ja te potpuno kontam. Totalno. Aj kad si već unuti, ajde. Ja, čekaj. Aj ti, Krozdinjak. Krozdinjak, majke. Ne može se, tan. Pijan je, bolan, slomit će se, čećemo onda s njim, ne možemo se, hitna ne može doći. Mogu ja, nije problem. Aj, sam pola. A nije problem. Nekaj, sam pola. Mogu ja. Ulazka, nemoj da se predomislim sad. Ne diraj mezu. Sad je pijan, jel? Nije pijan, nego ti nisi očistio od njega. Ko nije očistio? Nijedne. To ćemo pričati poslije Nove godine. Nemoj mi sad kvariti drneka.